Da li mladi, deca, omladinci, nije bitno, manje čitaju odnosu na period od pre 10-20 godina? To je teško pitanje. I da bismo dali precizan odgovor na njega, verovatno bismo morali da uradimo jedno istraživanje. Ja sam okružena knjigama i ljudima koji čitaju i moj odgovor uvek će biti da mladi čitaju. Oni moraju da nauče da čitaju i tu je odgovornost nas odraslih roditelja. Da im damo primer, ako dete vidi da roditelj čita, on će se zainteresovati i rado uzeti knjigu. Ima jedan dobar savet Uroša Petrovića, ne možete dete na silu naterati da čita, ali poturite mu jednu knjigu, stavite mu u sobu negde, onako nehajno, u časovima dokolice ta knjiga možda će završiti u rukama vašeg deteta i možda će početi sa zadovoljstvom da traži sam nove knjige. Povedite decu zajedno u knjižare, birajte zajedno knjige i sigurna sam da ćete naći onu pravu koja će biti okidač da dete mlađeg uzrasta naravno postane pravi čitalac.